Dnevni horoskop, 15. dan aprila 2024. Ovan, zanimljiv dan, svaki zadatak prihvatate sa iskrenim entuzijazmom i delimično zbog toga postižete uspjeh u tome. Drugi razlog za ovo je vaša sposobnost da se slažete sa ljudima, delegirate i doprete do onih koji su zaista voljni da pomognu. Ne odbijate podršku ako je nekom potrebna, a mnogi su prožeti iskrenim saučešćem prema vama. Moguća su poznanstva koja će označiti početak prijateljske ili romantične veze. Moguće je da će se neko zaljubiti u vas na prvi pogled. Posao, segment finansija je ovaj put na jednom testu izdržljivosti. Imat ćete dovoljno izazova da se sa saradnicima dogovorite oko bitnih poslovnih aktivnosti jer ćete biti u prilici da dobijete više nego obično. Što se tiče ljudi oko vas u ovoj poslovnoj priči, može da se desi da neko od njih pokaže svoje pravo lice i pokuša da izmanipuliše ostale u grupi. Zdravlje. Ovog dana morate obratiti pažnju na svoje zdravlje, mogući su problemi sa kardiovaskularnim sistemom. Također, danas ne bi trebalo da posećujete kozmetologe, šminkere i druge specijaliste, postoji velika verovatnoća da dobijete rezultat koji nije onaj koji ste očekivali. Vredi više pažnje posvetiti jednostavnim kućnim kozmetičkim procedurama, pripremajući maske za lice i kožu glave od prirodnih sastojaka. Ljubav. Prijateljeva tačka gledišta bit će prikladnija nego ikad. Također, različiti događaji u životu će verovatno izazvati jake emocije. I također, verovatno, morate pružiti podršku svojim najmilijima, ovo će biti veoma cenjeno. Ljubav može nastati neočekivano, na primjer, na putu negde. Možda bi bilo bolje otići negde sa nekim van posla. Istina, nije kasno da vratite svoja stara osjećanja, najverovatnije morate obratiti pažnju na stare prijatelje. Napeta situacija koja je nastala morat će da se rešava sistematski. I očigledno, iskren razgovor je odličan način da se sve reši. A vaši rođaci neće imati ozbiljnih problema sa svojim blagostanjem. Bik. Mnoge ideje će se pojaviti na početku dana. Verovatno ćete želeti da odmah sprovedete svoje planove, ali bolje je ne žuriti. Biće potrebno neko vreme da shvatite situaciju i odlučite kako da postupite. Poslovni sastanci će proći dobro, razgovori o radnim pitanjima bit će konstruktivni i korisni. Javni govor će biti uspješan i ostavit ćete najpovoljniji utisak. Popodne mogu nastati neočekivane poteškoće. Ne mogu se isključiti kašnjenja u poslovanju i neke dosadne greške. Ozbiljni problemi se mogu izbjeći, ali da biste postigli svoje ciljeve, morat ćete da uložite napore. Posao. Opustite se i pogledajte oko sebe, zvezde vam obećavaju povoljno vreme da proširite svoje mogućnosti. Možda vam neće biti lako da se nosite sa poteškoćama, ali budite strpljivi, rešenje važnog pitanja može biti odloženo za neko drugo vreme. Iskoristite ovaj dan da pregledate svoje planove za budućnost. Zdravlje. Želje da zaradite više prevazilazi vaše fizičke mogućnosti. Ne možete tako zlostavljati svoje telo. Skloni ste da pojedete uzbudljive situacije, a to može da dovede do banalne gojaznosti, što će se veoma negativno odraziti na vaše opšte stanje. Naravno, vi ste najotporniji od svih znakova zodijaka, ali čak i veliki bik može imati koristi od opuštenja ponekad. Ljubav. Bik treba da zapamti da danas male stvari igraju veliku ulogu u ljubavnim odnosima i da se nije tako lako osloboditi njihovog uticaja. Navike se mogu menjati sporije od osjećanja ili ciljeva. U novoj romansi ili sa novim razvojem događaja, mnogi bikovi će po inerciji pratiti prethodni ritam života. Blizanci. Povoljan plodan dan, možete postići mnogo. Inventivni ste, uporni i kreativno pristupate rešavanju bilo kog problema. Teško da postoji neko ili bilo šta što će vas sprečiti da postignete ono što želite. Biće prilike da se nađu pomoćnici i saveznici, da se dogovore zajedničke akcije sa ljudima koji su sposobni za mnogo. Dan je pogodan za rešavanje finansijskih pitanja, kao i za sastavljanje i obradu dokumenata. Uticaj pozitivnih trendova primetan je i u sferi ličnih odnosa. Zaljubljene čekaju romantična iznenađenja i neka prijatna iznenađenja. Posao. Ovaj dan će za blizance biti početak dugog perioda poduhvata.
moguće rizično i ozbiljno. Predstavnici ovog znaka moći će da se dogovore sa glavnim partnerima, čime će privući sponzorstvo, a moguće i strane investitore. Tako da će početak svakako biti odličan. Sada je važno zadržati iste pozicije u budućnosti i poboljšati svoje rezultate kako biste ostvarili veći profit. Zdravlje. Šetnja na svežem vazduhu će biti korisna. Ljubav. Možda će danas neki blizanci poslušati ubeđivanje svoje strasti i doneti odluku koja se kosi sa njihovim planovima. Međutim, situacija će se ispostaviti tako da će obe strane biti zadovoljne. Usamljeni blizanci će se previše zaneti flertovanjem sa drugima. Rak. Sposobnost da se slažete sa ljudima i nađete pristup njima danas će vam biti od velike koristi. Moći će se dogovoriti o zajedničkim akcijama sa onima koji obično nerado stupaju u kontakt i odbijaju bilo kakve predloge. Neki rakovi će moći da obnove stare veze i da se pomire sa onima sa kojima su bili u zaradi. Mogući su prilivi gotovine uključujući iz neočekivanih izvora. Pokloni nisu isključeni. Vaši uspjesi na poslu bit će skromni, ali ćete biti zadovoljni njima jer će postati jasno da su značajnije pobjede pred vratima. Posao. Posle dobrih ideja šta očekivati osim dobre zarade? Odličan dan za poslovne poduhvate, pa se savjetuje svakako i veće angažovanje. Timski rad nije na odmet, pa se kolegijalno svakako postavite kako bi sve proteklo u najboljem redu. Mali izdaci su ovdje više vezani za dalje investiranje u nove projekte, jer naravno posao ne sme da stane. Zdravlje. Danas će se svaka vrsta negativnih emocija vratiti rakovima kao bumerang. Pokušajte da učinite sve što možete da izbjegnete lansiranja ovih bumeranga, oni vam neće doneti snagu i zdravlje. Ljubav. Rakovi ulaze u period ljubavnog testiranja. Ovo može biti privremeno razdvajanje, odbijanje, zabrana, hlađenje osjećanja, iscrpljivanje rezervi neophodnih za razvoj romanse. Ne može se isključiti neprijatno iznenađenje, nepoverenje ili ismevanje od strane objekta simpatije. U budućnosti će sve biti u redu, ali sada to moramo prihvatiti. Lav. Pogodan dan za početak novih stvari, uključujući i one teške. Oni će vam pružiti priliku da se dokažete, pokažete za šta ste sposobni, a također i steknete iskustvo koje će vam uskoro dobro doći. Budite spremni na činjenicu da ćete morati mnogo da radite i da vam se stvari neće uvek dopasti. Ipak, postići ćete odlične rezultate i biti ponosni na sebe. Vaši najmiliji će sa vama podeliti radost pobjeda. Ljudi čijem iskustvu možete verovati daju dobar savjet na vreme. A intuicija vam nepogrešivo govori koje preporuke treba poštovati, a koje zanemariti. Posao. Slušajte šta govore oko vas, to će vam pomoći da prilagodite svoje planove. Neki savjeti će vam koristiti ako se budete ponašali iskreno i pošteno, ne skrivajući ništa. Obratite se autoritativnoj osobi, njegovi savjeti i postupci će biti veoma korisni i doneće vam radost. Danas ne vredi ulagati mnogo novca u posao. Zdravlje. Aktivni sportovi će vam pomoći da se osjećate energičnije. Ljubav. Zvezde poručuju lavovima da danas ne bi trebalo da koncentrišu pažnju ni na sopstvene mane ni na nedostatke partnera. Umjesto toga, fokusirajte se na pozitivno. Ako ste i dalje slobodni, budite pažljivi na svoje reči i postupke kada komunicirate. Devica. Početak dana bit će naporan. Budite spremni da rešite nekoliko pitanja odjednom, bavite se stotinu stvari odjednom. Nije lako, ali možete to učiniti. Organizacija i samodisciplina će vam pomoći da vas ne ometaju sitnice. Nećete uzalud gubiti vreme i energiju, nećete podleći provokacijama, nećete slediti ničije. Verovatno će vam trebati malo odmora popodne. Dozvolite sebi kratku pauzu. Vredi raditi stvari koje vam podižu raspoloženje i inspirišu. Putovanja će proći dobro i nije važno da li su planirana unapred. Posao. Budite dosljedni sebi i nemojte dozvoliti da vam konkurencija diktira tempo, jer vi znate tačno koji je vaš deo zadatka i koliko možete. Poslušajte svoju intuiciju koja vas neće izneveriti koliko neki ljudi iz okruženja. Nećete biti nemarni prema svojim obavezama, ali samo ponekad počnite da čitate između redova zbog ostalog personala.
zdravlje, ovo će vam pomoći da održite dobro zdravlje. Ljubav, zaljubljene device mogu ostati u prijatnom zatočeništvu svojih romantičnih iskustava do večeri. Ljubav za njih može ostati i tajni izvor inspiracije i uzrok skrivene ranjivosti. Mnoge device neće moći da prekinu komunikaciju sa svojom strašću i to će moći tek na samom kraju dana. Vaga, ne dajte se na provokacije na početku dana. Ostati miran može biti teško jer izgleda da ljudi oko vas testiraju vaše strpljenje. Prijateljstvo i smisao za humor pomažu vam da izgladite mnoge grube ivice. Zahvaljujući njima, harmonija u odnosima se ubrzo obnavlja. Druga polovina dana donosi nove stvari koje treba da uradite, zadatke koje prihvatate sa entuzijazmom. Moguće je ne samo postići željeni rezultat, već i sklopiti prijatna poznanstva. Ljudi koje danas sretnete mogu igrati važnu ulogu u vašem životu. Posao, nemate razlog za brigu ovaj put. Sve kockice su se sklopile i imate dobre aspekte da se počne i nešto konkretno jer imate svakako elana za tako nešto pa bi bilo šteta da vam prilika propadne. Ne morate se puno oslanjati na druge jer svako je dobio svoj deo zadatka i nema nejasnoća. Zdravlje, čuvajte se rizičnog ponašanja i kroničnog stresa, doneće vam nevolje i pogoršati se. Slušajte preporuke specijaliste, oni će vam koristiti. Izbjegavajte jaka pića, začinjenu i visokokaloričnu hranu, malo je verovatno da će vam doneti pozitivne emocije i radost. Ljubav, dan pomaže ljubiteljima vaga da optimističnije sagledaju svoju situaciju, ali im još ne daje zeleno svetlo i potpunu sigurnost. Mnogi vage će biti sigurne u svog partnera, ali ne previše sigurne u sebe. Najverovatnije ih neće ometati sumnje u osjećanja, već problemi koji nisu u potpunosti rešeni. Škorpija, biti pažljiv, ovo nije najpogodniji dan da se nešto radikalno promeni u životu. Bez obzira na vaše ciljeve, pokušajte da se postepeno krećete ka njima, sada nema potrebe za dodatnom žurbom. Razmislite sa kim možete da se konsultujete, spoljašnja perspektiva može biti od velike pomoći. Dan je pogodan za obavljanje uobičajenih stvari, završavanje ranije započetog. Vredi uzeti nešto novo samo ako ste sigurni u podršku dugogodišnjih saveznika. Biće teško sami postići željeni rezultat, potrošit ćete mnogo truda i vremena. Posao, imate šansu da naplatite sve što vam neko duguje. U svakom slučaju izuzetan novčani priliv od ranijeg angažovanja. Možete doživjeti pravi procvat. Preduzetničkog duha sigurno neće manjkati pa bi bilo dobro da se bavite većim poslovnim aranžmanima jer možete očekivati siguran priliv novca. Zdravlje, redovna vežba i zdrava ishrana su važni. Čuvajte se lenjosti, to će biti neprijatelj vašeg blagostanja i dobrog raspoloženja. Masna hrana i obilje hrane danas mogu dovesti do skokova pritiska, pa izbjegavajte hranu koja ima previše kalorija i pokušajte da pijete manje tečnosti ovog dana. Zvezde savjetuju da se bavite sportom i fizičkom aktivnošću. Ljubav. Danas se ljubitelji škorpije odlikuju izuzetnom velikodušnošću, koja može poprimiti i emocionalne i čisto materijalne konotacije. Na talasu pozitive neće brojati novac i neće ni razmišljati o obuzdavanju svojih nasilnih osjećanja, neka ceo svet zna koliko su srećni i puni nade. Strelac. Malo je verovatno da će dan proći potpuno bez nesuglasica i sporove. Čak i ljudi koji su vas ranije uvek podržavali neće uvek razumeti zašto sada radite ovo, a ne drugačije. Ali nećete pogoršati probleme koji se pojavljuju. Moći ćete da izgladite sve grube ivice i brzo preuzmete kontrolu nad situacijom. Možete da radite neke složene stvari koje zahtevaju strpljenje, koncentraciju i pažnju na detalje. Dan je pogodan i za rešavanje financijskih pitanja. Moguće je da ćete pronaći originalan i veoma efikasan način za povećanje prihoda. Posao. Nešto vas iscrpljuje, ali je ipak vredno da se potrudite na ovom polju, jer nagrada svakako može da dođe u obzir. Dosta su se neke stvari kod vas krčkale pa je ovo idealan dan da se to i realizuje. Imaćete dovoljno elana za nove pobjede koje već duže vreme priželjkujete. Novac svakako zagarantovan pa budite široke ruke i poklonite deo kako bi energija i dalje nastavila da kruži.
zdravlje. Čuvajte se hipotermije, prehlada ili pogoršanje hroničnih bolesti mogu ozbiljno poremetiti vaše planove za budućnost. Da biste ostali u formi, uključivanje više crvenih bobica u ishranu i držanje podalje od propuha će vam koristiti i pomoći vam da se osjećate odlično tokom dana. Ljubav. Za ljubitelje strelca dan možda neće početi baš optimistično, ali zvezde uveravaju da će se situacija brzo popraviti, a u drugoj polovini dana savjetuju im da ne gube ni minut, u ovo vreme srećan sticaj okolnosti i njihovo sopstveno ushićenje stvorit će odličnu pozadinu za razvoj romanse. Jarac. Srećan dan. Pojavljuju se neke dobre ideje. Pokušajte da ih zapamtite, svoje planove ćete sigurno sprovesti malo kasnije. Verovatni su neočekivani predlozi saradnje i zajedničkih akcija. Ne žurite da date odgovor, imate vremena da razmislite o stvarima. Moguće je da će vam trebati savjet pouzdane osobe kako biste doneli pravu odluku. Druga polovina dana je pogodna za komunikaciju sa ljudima koji su vam posebno dragi. Ispostavilo se da je lako pronaći zajednički jezik, nema ni najmanjeg razloga za neslaganje. Nisu isključene romantične ispovesti. Posao. Pokažite odlučnost i upornost. Zdravlje. Pokušajte da ne uradite ništa glupo, budite veoma oprezni ovog dana. Postoji mogućnost da napravite neoprostivu grešku, zbog koje ćete dugo žaliti. Uprkos činjenici da ste skloni da budete praktični i imate povećanu kontrolu, danas biste mogli ozbiljno da posrnete. Ljubav. Ovo je dobro vreme da budete sami. Verovatno, nema potrebe da se uzimaju u obzir savjetnici, pomoć spolja neće biti potrebna. Pokušajte da održite unutrašnju harmoniju. Internet neće pružiti samo zabavnu komunikaciju, već i šansu za nešto uzbudljivije. Osim toga, veče provedeno van kuće doneće ne samo pozitivan naboj, već i šansu za nešto više. Nemojte mešati posao i odnose. Napeta situacija koja je nastala moraće malo po malo da se rešave. Očigledno, trenutno je poželjno da se nagomilana pitanja rešavaju razgovorom. U isto vreme, kako provoditi vreme sa voljenim osobama, mora se odlučiti kolektivno. Vodolija. Dan je prilično napet, ali osjećate da je uspjeh pred vratima i ne varate se. Sada je važno ne žuriti, nepromišljene akcije verovatno neće postići željeni rezultat. Razmislite kome se možete obratiti za pomoć i podršku, vaši sopstveni napori možda neće biti dovoljni da postignete svoj cilj. Dobre vesti su moguće u popodnevnim satima. Ovo vreme je velikodušno za zanimljive ponude. Ne žurite da date odgovor, trebalo bi dobro razmisliti. Prijatelji rado dele zanimljive ideje, a vi ćete verovatno želeti da ih podržite. Posao. Nova poslovna šansa na pomolu i nemate razloga da puno razmišljate na ovu temu koliko se savjetuje brz ulazak u samu radnu operaciju. Nemate nameru da vas vežu za jednu aktivnost, jer vi ste neko ko je u stanju da se sa više operacija bavi i takav tempo ćete tražiti bez izgovora. Zdravlje. Zvezde savjetuju vodolijama da iz ishrane ne isključuju namirnice bogate mastima koje vam neće štetiti, ali će doneti neuporedivu korist. Ne izmišljajte bolesti iz ničega, gledajte na sve realno, ali ako postoji opasnost po zdravlje, učinite sve da sprečite bolesti i na vreme se obratite lekaru. Ljubav. Vodolije danas treba da razumeju svoje osjećanja i da sebi postave prioritete u ličnom životu. Moguće je da će im za ovo trebati više od jednog dana. Zvezde savjetuju da odvojite vreme i budete iskreniji prema sebi. Ako ste sigurni u sebe i svoj izbor, ovo je pravi dan za sadržajan izlazak. Ribe. Početak dana biće veoma nemiran. Morate da razmišljate o mnogim stvarima odjednom, a ponekad se toliko plašite da pogrešite da jednostavno ne možete da delujete efikasno. Ponekad vam treba pomoć. Obratite se svojim starim poznanicima za to, oni neće odbiti i neće vas izneveriti. Druga polovina dana biće prijatna, ali ne baš plodna. Ovo vreme je pogodnije za opuštanje i prijatnu komunikaciju nego za ozbiljne stvari. Možete napraviti male kupovine, čak i akvizicije koje niste unapred planirali bit će uspešne. Posao.
Nemojte se upuštati u rutinski posao, posebno u prvoj polovini dana. Danas je bolje da se ponašate u skladu sa okolnostima nego da sprovodite dobro osmišljene planove za budućnost. Poslušajte tuđe savete i reči, u njima ima istine koja će vam pomoći da sve shvatite. Pokažite nezavisnost i inicijativu. Zdravlje. Ne preuzimajte puno fizičkog posla, ne samo da su nervozni, već i fizički slomovi. Ovog dana, povoljna je umerena fizička aktivnost, nežna ishrana i odmor. Zvezde savjetuju da ne preterujete sa brzom hranom i pokušajte da izbjegnete previše začinjena jela, to će verovatno pogoršati gastritis. Praktikovanje meditacije ili joge će biti od pomoći. Ljubav. Danas ribe ne bi trebalo da forsiraju komunikaciju sa voljenom osobom i insistiraju na razgovoru o važnim temama. Zvezde savjetuju da ovaj dan provedete u razumevanju primljenih informacija, bez njihovog razumevanja po mogućnosti u miru i tišini, neće biti lako izabrati pravu taktiku i prave reči sljedećeg dana.